Ljudovi moji, danas Impadin i ja imamo specijalan zadatak, a to je šta? No da pobjegnemo od ovog majmuna seljaka ovdje. Pa tako je, tako je, a što mi tako pričamo, mislim ovako što mi pričamo. A ne znam, stvarno ne znam. Ljudi, dobrodošli vi meni svi u novi video na samom početku, lajkenzi, bitenzi, klipenzi, halo, idemo, znate šta dugo nije bilo, nije dugo bilo nikakvi 3 sekunde challenge, jel slažeš sa mnom, ne je vrijeme da se to vrati. Znači imate 3 sekunde da lajkujete video, da lupite subscribe, opalite zvonce, tako da brzo svi vi koji ste novi, lupite subscribe, opalite zvonce, a danas u 6 sati dođete svi na jedno veliko iznenađenje. Gdje je Impe, gdje da dođu? Halo, gdje da dođu? U live na 6 sati, mislim na live u 6 sati svi da dođu, znači Impe i Šone pravi veliko iznenađenje. Tako je, ljudi moji dobri, a ti si Impe gdje? Halo? Evo me gore na krov. Pa siđi dole majmune, jedan sam se penji, sam se penji, pa gdje ćeš konjino jedna, Impadne? Halo? Šta je? A odavde, ja... O, pa led ledeni! Kako si ovdje za... Ali halo, ljudi, inače, šta? Kreći se odavde, znači, ali ne veze, tamo ćemo da idemo u live-u, tako da dojste da vidite šta da, je ovo da, zapravo. Da, da, želite da vidite šta se odavde. Tako je, znači, live u 6 častova, znači, bolje rečeno, tako da u 6 sati dojste, a kod Impete u 4, kod mene u 6 i kod Hrskadna u 8. E, sad... Oj! Oj! Halo, često, sjeo majmun, vidi mene! Pa dođiš gore, sjedemo zajedno, ajde. Možda ja ću vam sjed, bjež budalo jedna. Če treba ovdje Impe, jel vam ili? Ne znam, ovam, brate, ovam. Eto tamo vjerovatno treba. A jesi smo, Tanja, ja nemam. Impe igraca sad, laže, bora, 100%. Laže, ova igraca, laže, jel treba? A ova igraca nije normalna, dobro, treba, treba. Jašta nekako. Evo me, Jess došao. Vidi ovo. Impe, jesi to, i ti je zaginuo, jao. Evo, Lignja slava. Jess, Lignja slava, šta ima, jesi mi dobar prijatelj. Halo, ljudi. Ligavac. Lignjo sam, vidi ga, vidi ga, je sružan, koji ti? Jesi Lignjo, Lignjo, brat moj. Koji ti ovdje, ne možemo vrata, i Impe, tamo je recept garant, buras. Joj, tamo se nalazi, nalaze pare, pare, pare. To i pare, i recept, i sve, brate, ma je. Halo, ja, pa, ja znam šta je ovo, šta? Pa ja sad tebe krenuo pita, znaš ti šta je ovo? Ne pa, znam, šta je? Pa ovo ti je od onog Patrika kuća, ali ovo je od Lignjo stala. A ja pa kuća, ovo je od Lignjo stala kuća, ja. Ova igrica je pokvarna, burazor. Što baš ne? Pa vidi šta je kuća od Lignjoslava, ja koliko znam Patrik i Lignjoslav imaju samo jednu kuću. Jel jo, tako Gari. Ljudima tako je? Halo, ko je ovo? A, Gari! Gari, ja, evo ga, čovječ! Evo ga, kaži, mjau, maze nešto. Au, a, pa kao Lavrint. A, u buraz. Čut, u, imam jednu ideju. Ovom se ne sviđa, kako ti sad ideju imaš? Aj, stani ovdje, stani, evo, ovdje stani. Evo, evo, da. Ovdje, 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 do zida. Evo, evo, do zida. A da skočiš, šta? E, noćma! Halo! Da bog da se usrovim. E, pa stani, a, budalo, pa saš ti vidite ovu. Evo me šan. A, stao si, jel? Hoćeš ti probaj? Hoću. Eto, vidimo se, ajde, uđenje. Mrš konjino, jedna lajmuška. Joj, padne, ja sam toliko profesionalan da ja tebi objasnem. Sto prešao? O, Šone, dođi da vidiš. Dođi da vidiš. Gdje da dođim? Šta treba da vidim? Dođi da vidiš krastavac. Kakvog krastavca? Impe, ima ovdje cheat jedan buraz. Kakav? Samo dalj kameru, brate. Ja vidim stvarno, šu dođu vam vidiš krastavac. E da vidimo krastavac, znači gdje? O, jesmo im profesionalci ovim lavirintovima. Jes, aha, tu si, ovo, pa normalno uvijek smo znali kako iš čitova, da. Vidi krastavčica. O, jesi krastavac, jes mi doba, e. Nije ovo krastavac, majmina, ovo je riba. Šta je bila riba? Ja vidiš ovo je peraje nazvan. Da li je ovo? O, jes ti, jesmo, ta. Pa možda onaj morski krastavac. Stani ovdje. Modo ja, vidimo Simpe. Vid njega, preko njega skoči. Pa da, majmune jedan, to je to. Kakav sam ja, ljudi moji profesionalac. Lajkujte video ukoliko još uvijek niste, jer sad je pravo vrijeme. Braćo i sestre, znači hashtag jesam dole u komentarima. Možda baš neko od vas dobije srce na komentar. Ne znam da li sam to rekao malo prije, ali za sve postoji prvi put. Pa da, pa da. Šta je ovo, Impe? Oj, Šone, ja poginuo. Pa ja sam poginuo, šta je ovo, Rok? Ne znam, šut. A, eto, poginuo si. Impe! Šta je? Razbiću nešto, buraz. Što? Pa zagide majmun dva, tri, za džaba. A, pa nije džaba, nego si ti smotan. Ko je smotan, da leto je? Jaj, pa što ne mi prešli ovo? Jaj, ma nismo, ajde, eto ljudi. Kakav masterizam. Kako smo profesionalci. Ali ovdje ima neka strelca i padne, mene nešto strah. Moram izgleda ukući njegov. Znači, evo nas da kuži. Boba. Vidi kuće kakva je dobra, što je prava skužva blobova kuća. Vidi kuće, preslikana, Rocky, preslikana, stand up. Aha, dobro, htio sam da vidim da li reko ovo ubija, je li ovo kečap popod, šta je ovo? A što konju jedan majmunski, kakav kečap, lava konju jedan. Što sam htio sad vidim? Kaka je ovo lava, bol, kaka je ovo lava? Lava, evo, pitaj Garija. Gdje je Gari? Gdje si Gari? Evo ga ovdje. Šta da ga pitam, jebote Gari? Pitaj ga, kaže lava, mjau lava. Gdje bi ma, pusti me Garija, mjau lava, pusti to, ne zna Gari po mene. Aha, evo ga ovdje strelca i padne. Aj, još li izašli? Bojim se da mi nismo pobjegli, ljudi. Iu, vidi nazad, vidi nazad. Gdje nazad? A pa to je to, pa da. Evo, tamo smo bili. Pa da, pa ja, Rocky! Ajmo, hop, šta je? Znaš šta je ovo? Znam. Šta? Šta, pa neću, ali ti reci.
Čuri, pa pitam te šta je ovo, mani? Neću ja reći, šta ću reći, nemoj. Kako se zove ta riba? Ko kako se zove? Pa ta riba. Ne, Impe, nemoj meni neki rime tu baca govno jedno u stranu, znači ne. Oj majmuna, pa pitam te kak se zove čaj. A kak zove ova riba? E, to nemam pojma, aj ti ja reći. Ne znam nija, Ostić. Ostić. Ma jaba. Ostić. Pa kad ja kažem Ostić, onda je Ostić. Dobro, Ostić, dobro. Ođe s Krastavčiću. Vidi opet Krastavac, jel? Jesse, Rocky, Impe ne treba gore, halo! Konjima, dođi vam, pa ja, ja idemo, šut. Trči 1, 2, 1. Kako zoveš ona na riba iz konzerve? Oslić, jel be? Koja bila riba? Nemoj, Impe. Tuna, ono je tuna, šone. Malti ne reče, malti ne reče, znači nemoj me vući za jezik, konjino jedna, dođi vam skati po hamburgerem. Ljud, šta je ovdje dal danas? Aj, konja, da, pauzica ragurgera. Čega? Znaš šta sam skontao, šone? A. Da ovdje preko čega god idemo ima neku rimu. Da. Hajva duza, hatuna. Pa jest. A što, kako se ovo nazvu? A ovo je rakburger. Rakburger? Pa rakburger se zove konjino jedna. Pa što rakburger? Pa rak je keba kraba. Pa dobro, pa to sam rak, znao, rakburger. To sam znao. Moj, pa što me pitaš onda? Šta je ovo kino? Halo? Kino s 5 zvijezdica. Samo kod nas, oj, eno duhovi, ljudi, halo. E, kako ba duhovi? Pa eno duhovi, evo uđu unutra, vidi tam, vidi tam. Čekaj, oj, mi sva, jel to znači da se uskoro bliži džungla? E, halo, ljudi, ništa nismo rekli, ali možda džungla se uskoro vraća. Oho, da vidimo šut, šta je ništa se desilo tam. Ja. E, halo, prate live-ove. 7.8, ne znamo, vidjet ćemo. 7.8, 9, 10, 15, 16, ali 7.8, tako da ja, dođete. Ja, dosta od nas, halo, upraviše, šta je majmune sad? Sladoleda neko, što se ne otopi? Pa ne znam, ja i meni nešto čudno borac. Znači, ali muzika prejaka, baš ono akcijuna. Ojaaanjaanja. Padne. Znaš što imam osjećaj kod igram James Bond neku igricu, a ne? E, stvarno ja ba, muzika je James Bonda. Jel tuta? Slično je. Ljudi, možda vi ipak niste čuto u muzku pozadnu, tako da možda. Ja. Ali hoćete, šalim se. Uglavnom, evo me Impe. Evo ja prešao. Ide li to? Evo, šta je ovo? O, Impe! E, ovo ti je... Vidiš, pa vidiš ti oči tamo, ono će neki spuža bomb da nas ubije. Pa bit će nama bomb, znači on je stvarno izgleda ako bomb. Spuža bomb. Spuža bomba, znači ljudi neka. Moja vidi ima još jedan, nije jedini što ne gleda onog tamo kod labirinta. Kod labirinta nekog. Ali to je onaj neki što nas može ubiti ba ovdje, joj, to je opasna stvar. Dođite, znači obavezno danas u 6 sati, ponovno kažem, tako da nemojte da se zaznate. Obavezno ljudi, link je u deskripciji i u komentaru, prvi tak da dođe da vidite iznenađenje. Aj, padne iznenađenje, znaš ko je ova bauteljca, evo ga, autoškola, ja, ona nas uči da vozimo i to, ja. Mislim, ne treba na, ja, molim, ha. Eto, pogido ja, ušo ne. Džeš, lažiš. Ne bi ti ja bio u koži Impe. O, majmune, pa kako je poginu u konjinu jedno. Oj, šuti, sačekaj me. Joj, ljudi, moj ješće ih smotam. Ko ste bo čekaj? Šuti, ona mi nije dala da prođem. Kako to nije dala? Pa nije mi dala da prođem, nije se htjela maknuti. Aj, dobre. O, ja mislio zagide, rekao, gotovo ode sve u piperidu. Pa zagino, jes. Pa ja, ali mislio sam će me vratit, že i tebe budalo. Ne, evo ja te stigu. Lajkujte video, koga si pao stigu? A ja tebe čekao, ba ja sam namjerno pao. Ja sam čekao, poginuo se. Pa namjerno. Gdje si bio poginuo? Evo me po nekim vratima skače, nemoj ti. Joj, vrata. Zlato Dukati to da... Sad ću ti tu poginut. Ko ću poginut? Sad ću ti tu zaginut. Hop, lajk ako voliš, pljeskam. Gineš, da mi skati skine. Al, možeš podrčiti na oba. Šta ti je, konjino je jedna, ljud moj nije normalno. Danas je baš on lud, mislim ja... Irce, lažim. Ja ću se polupa, znači, jel mogu da ja ginem? Pa, jel mogu... O da, što skrinu reći, ne... Halo, ljudi, halo! O, jesu poginu. Halo? Sto poginu. Ljudi, jel vi čujete im padne, ja ga nešto ne čujem. Majmune, jesu poginu. Pa... 1-2, hajmo, skoči. Jesam, ali šta s tobom bi? Ne znam. Da Bog da se ustro, ja smotam pa i ti za mnom pogidu. Pa ti zapu pogidu, ja jedan. Dobro. Šut, ne znam sam pogidu, ne znam smija šut. Ne, zašto? Oni pe sve polupat. Kako Stefan? Oj, bože.
Pa kako? Oj moj bože, moj brat. Oj jebem ti fudbal igri. Nemojte se... Ti sve ga mi budala, ja ne mogu da vjerujem. Nemoj smijet kreti. Šut ne znam. Pa kako pogide? Šut. Sad ću ti opet. Nemoj molim te, šut. Aj aj. Aj aj ovdje, aj. Tri čeca. Tri čeca. Sad ako ne pogineš ništa od tebe. Već mi nije smiješno, znači već mi... Sad, ve... Šta ti je kretinu bala? Pa znaš ti pogin tam? Ja prešao, lažiš. Su dobre. Ja sam obezbijedio. Opa. Dobro. A, ja ne mogu da vjerujem, jesi ti budalaš. Impe, molim te, ne idu vam, Impe. Šta je? Smetaš mi, Boras. Ko? Zapeo sam bio kretinu jedan. Opa, to bože, ja prešao, ajmo dalje. Prešao si konje, ne da. A, evo nas, kod ovog. A, ovoga ne bih kada prešao. Ko ne bi nikad ni prešao? Ljudi, evo nas vakiva krabi. Jesse, Plankton, halo! Što ne, Plankton, ne znam. Plankton, no Plankton. Kako tvrtovo, kako tvrtovo. Ne znam, Boras. Ne znam, dođi vam. Ne radi šifra. Follow me. Follow me. Ja kružim, ne znam zašto kružim ovdje, ali dobro. Što nema ovdje ništa. Ima, Boras, moraš se gore uzvera. Aaaa, pa tu ti jedino možete s majmun vidjeti da li je. Eto majmune, pa vidiš da nema iskustva kva ti koljina jedna. Oj, Patrik! Impe! Žanka! Žane! Šta je? Pa vrati se! Gdje? Pa evo Pavka ima hrabe, bježe od nje konju. Pa konju, šta da se vratim, budale jedna. Ja budale, ej, ali vidio sam tam neki lift, Impe. Možda da uđemo u lift. Gdje? Ajmo ga dole, ali nećemo, ljudi. Slušajte mi, jer smo prešli. Aj, pobjegli smo. Pa Toroki, Toroki. Ne mogu da vjerujem. Oj, ovdje se znam se ima, ima puno nekih stvari. Ljudi moji, braćo moja, šta da vam kažem, dođete svi danas u 6 sati na live, na trovo, logično, i to je to, pozdjete im padne, ja izrao, poj, vidimo se, poj.